Dnevni horoskop za 17. jul 2023. Ovan, pokušajte da zadržite prisebnost, čak i ako to neće biti lako. Emocionalna pozadina će biti nestabilna, zbog toga možete oštro reagovati na bilo kakve sitnice, naljutiti se zbog onoga na šta jednostavno ne biste obraćali pažnju u drugom trenutku. Mislite više o dobrim stvarima. Razlozi za radost danas će biti dovoljni, važno ih je na vreme uočiti. Prijatelji i drugi bliski ljudi će želeti da vas podrže, razvesele. Oni će sigurno ponuditi nešto neobično, pronaći aktivnost koja će vam pomoći da pobegnete od neprijatnih misli. Posao, nemojte biti tvrdoglavi i ambiciozni danas, posebno za predstavu. Osim toga, dan je nepovoljan za pojedinačne poduhvate u karijeri. Čak i ako vam se čini da ste puni aktivnosti i entuzijazma, to će biti lažni znak. Možda ćete u kasnim popodnevnim satima doživjeti slom izazvan stresom proteklog dana. Zato danas ne bi trebalo da prisustujete bučnim kolektivnim događajima i preuzimate gomilu obaveza. Zdravlje, trebalo bi da pokušate da posjetite zubara danas. Iako ovo može biti rutinski pregled, on će pomoći u sprečavanju rizika od ozbiljnih problema u budućnosti. Danas je pogodno i za svojevrsno čišćenje organizma. Zbog toga možete odbiti obilnu večeru, zamenjujući je salatom od povrća ili voća. Ljubav. Na današnji dan, zvezde savjetuju ovnovima da ostave po strani nove početke u ličnom životu i idu sa tokom. Same okolnosti će podstaći odgovarajuće mesto sastanka, stil ponašanja i ton komunikacije. Vredi zapamtiti da je danas glavna stvar poverenje. Ako možete da otvorite svoju dušu voljenoj osobi, ovo je dobar znak. Bik. Ujutru treba da se fokusirate na stvari koje ste započeli ranije, brzo ćete ih završiti, postići željeni rezultat, a to neće zahtevati gotovo nikakav napor. Ovo je dobar trenutak da preuzmete inicijativu i podelite ideje. Mnogi će vas rado podržati, tako da realizacija čak i najhrabrijih planova neće biti problem. Kasnije će biti korisno da pređete na nešto sasvim drugo, novo za vas. Tako ćete ne samo naučiti mnogo, već ćete i upoznati ljude koji će vam uskoro postati pravi prijatelji. Možda početak romantične veze koja će se brzo razvijati. Posao. Generalno, dobar dan u smislu posla i karijere. Nadležni će vas ceniti, a kolege će saslušati vaše mišljenje. Postoji šansa da dobijete novu poziciju koja će doneti zadovoljstvo. Nezaposlenim organima danas je dobra šansa da nađete posao iz snova. Glavno pravilo je aktivnost i uporna potraga za željenim poslom. Zdravlje. Danas bi trebalo da budete pažljiviji sa predmetima za piercing. Nepažnjom možete dobiti ranu koja će nakon slučajne infekcije zarastati dugo i sa komplikacijama. Druga polovina dana je pogodna za bavljenje nekim pasivnim sportovima. Nemojte davati povećanu fizičku aktivnost telu pre spavanja. U suprotnom, kasnije će biti teško zaspati. Ljubav. Danas, zvezde obećavaju biku ne samo prijatan romantični sastanak u ovom trenutku, već i pozitivan ukupni trend u ličnim odnosima. Ovo je pravo vreme da provedete zajedno u prirodi. Za mnoge bikove, bit će važno da voljena osoba deli njihova interesovanja, hobije i muzičke ukuse. Blizanci. Budite spremni na neočekivano, danas nešto verovatno neće ići po planu. Mogu se desiti neverovatni i čudni događaji koji će vas potaknuti na zanimljive misli, pomoći vam da iznova pogledate poznate stvari. Mnogi blizanci će imati nove hobije i interesovanja. Pokušajte da obratite pažnju na male stvari. To je ono što će vam omogućiti da izbegnete greške i stresne trenutke, da pronađete najkraći put do cilja. Danas će vam biti lakše da se slažete sa bliskim ljudima nego sa novim poznanicima. Teško da je moguće brzo steći pravi utisak o nekome koga srećete prvi put. Posao. Vaš šef ili kolege sa posla će vam se verovatno obratiti za pomoć. Generalno, dan se može nazvati pozitivnim. Ako treba da iskoristite srećnu priliku, onda neka vrhunac aktivnosti padne u prvoj polovini dana. Zdravlje. Došao je dan kada konačno možete prošetati do neke teretane ili sale za fitness i kupiti pretplatu za mjesec dana unapred.
ovo će vam omogućiti da ponovo ne odlažete bavljanje sportom u udaljenoj kutiji, a onda ćete uskoro moći ne samo da smršate, već i da ojačate srčani mišić. I zaista joj je potrebna podrška i obuka jer je rizik od srčanog udara veći nego ikad. Ljubav. Danas zaljubljenim blizancima može biti teško da razreše svoja suprotstavljena osjećanja. Ponekad će imati poteškoća da otvoreno nazovu stvari pravim imenom. Mnogi blizanci, posebno predstavnici prelepe polovine čovečanstva, naći će se zaljubljeni na privremenoj raskrsnici. Rak. Sve važne razgovore treba voditi u opuštenoj atmosferi, bit će mnogo lakše pronaći rešenje koje će se svima dopasti. Dan je pogodan za prijem gostiju. Možete pozvati ljude sa kojima ste nekada imali poslovne interese. Moguće je da će se danas pojaviti novi planovi čija će implementacija biti od koristi svima. Emocionalna pozadina tokom dana bit će nestabilna, a vaše raspoloženje promenljivo. Nove stvari će vam pomoći da odvratite pažnju od sumornih misli, podesite na pozitivan način. Posao. Dobar dan za poslovna partnerstva. Možda ćete zaključiti obostrano koristan sporazum. Biće veoma aktivan rad sa predstavnicima horoskopskog znaka koji rade u uslužnom sektoru. Ako treba da rešite neko pravno pitanje, onda je sve u vašim rukama. Danas ćete možda sresti poznate ljude koji će vam pružiti dobru pomoć. Zdravlje. Danas ne bi trebalo da eksperimentišete sa svojim izgledom. Bolje je ostaviti sve kako je za sada. U suprotnom, morat ćete da se kajete zbog onoga što ste uradili. Ako i dalje želite da napravite neke promjene u svom izgledu, onda je najbolje da poradite na slici. Danas možete intuitivno da izaberete savršenu sliku za sebe. Ljubav. Danas su zaljubljeni rakovi u harmoniji sa sobom i lako pronalaze prave reči da izraze svoja tajna osjećanja. Pored toga, imaju dobre šanse da ih voljena osoba čuje i razume. Ovaj dan je pogodan za poverljivu komunikaciju, ne oklevajte sa iskrenim priznanjem ili delikatnim zahtevom. Lav. Vredi preuzeti inicijativu u ličnim odnosima. Ako ste sa nekim u svađi, pokušajte da se pomirite danas, sigurno će uspjeti. Moguće su neobična poznanstva susreti koji će ostaviti snažan utisak na vas. Nije isključena romantična privlačnost, čak i ljubav na prvi pogled. Ali uticaj pozitivnih trendova bit će primetan u drugim oblastima života. Verovatni su profitabilni poslovi, uspješne kupovine i mali novčani prihodi. Ako se za ovaj dan planiraju neke važne stvari, moći će da se sa njima brzo pozabave. Posao. Šefovi i kolege neće ceniti vašu preteranu aktivnost, pa bi trebalo da usporite. Predstavnici znaka, čija je profesija vezana za ekonomiju i financije, trebalo bi da budu pažljiviji pri računanju. Zdravlje. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili da počnete da se pridržavate dijete ili samo da sebi organizujete neki dan posta. A s obzirom na to da će pankreas danas dati blagi kvar, idealna dijeta bi bila kuvana heljda i pileća prsa. Istovremeno, previše aktivna aktivnost mora biti napuštena. Planinarenje je danas najbolje opterećenje. Ljubav. Danas je zaljubljenim lavovima potrebna atmosfera poverenja, razumevanja i sigurnosti, samo u njoj će biti spremni da se opuste, kažu istinu ili puste mašti na volju. Lavove koji doživljavaju fazu usamljenosti proganjat će sentimentalna sećanja. Dobro je pisati neposlata pisma. Devica. Dobar dan za rešavanje ozbiljnih problema. Tu će vam intuicija pomoći. Slušat ćete njene savete i nećete dozvoliti da vas neko zbuni. Mogući su neočekivani uspjesi tamo gde na njih uopšte niste računali. Mnoge device će iznenađujuće brzo naučiti ono što su ranije mislile da je veoma teško. Neće biti moguće odmah pronaći zajednički jezik sa novim poznanicima, ponekad će vas pogrešno razumeti. Ali sa voljenima se odlično slažete. Ako je potrebno razgovarati o stvarima važnim za sve, to se može učiniti mirno i konstruktivno, izbjegavajući čak i manje nesuglasice. Posao. Danas ne treba očekivati savršen razvoj događaja. Čak i uobičajene okolnosti bit će u senci manjih nevolja i nesporazuma. Ne možete ništa unapred predvidjeti, jer će se nešto pojaviti na putu. Početak dana ostaće upamćen po povoljnoj atmosferi u ekipi.
zdravlje, danas možete dobro protresti svoje telo. Ovo može biti potpuno odbijanje da jedete i pijete puno vode tokom dana ili pojačano vežbanje. Najbolja opcija bi bila timska igra, košarka ili fudbal. U ovom slučaju morate biti oprezni sa vatrom jer je rizik od opekotina veoma visok. A kraj dana se može kombinovati sa bilo kojim tretmanom vode. Ljubav. Zaljubljene device ne treba da potcene važnost komunikacije ovog dana, prava reč izgovorena u pravom tonu otvorit će novu prijatnu stranicu u ljubavnoj priči. Dobar trenutak za iskren razgovor, suptilan nagoveštaj, pozivnicu kući ili originalni privatni događaj. Vaga. Dan će biti naporan i sigurno će doneti neke neočekivane događaje, nova otkrića i prijatna iznenađenja. Moguće su uspješne slučajnosti koje će vam dati zanimljive ideje, reći kuda dalje. Važno je ne gubiti vreme uzalud. Ako se pojave novi planovi, odmah treba da počnete da ih sprovodite. Možete kupovati. Dan je posebno dobar za kupovinu nameštaja, kućnih aparata i drugih korisnih stvari za dom. Veče je vredno provesti sa voljenom osobom, oboje će dati puno pozitivnih emocija. Posao. U poslovnoj saradnji budite oprezni, nisu isključene avanturističke situacije do veće štete. Ali intuicija vas danas neće izneveriti. Ako ljudi sa kojima poslujete ne ulivaju poverenje, napravite korak unazad. Zdravlje. Ako ste dugo planirali da odete na važnu operaciju ili korekciju figure, onda to možete učiniti danas. Sve će proći dobro, a period rehabilitacije će biti lak i bez komplikacija. A danas možete posjetiti frizera i pokušati da uradite nešto sasvim novo. Svaki eksperiment sa izgledom bit će prilično uspješan. Ljubav. Na današnji dan, vaga se ne osjeća previše samouvereno. Kuva se nova etapa u ljubavnoj priči, koja je za njih odgovornija ili osjetljivija. U tom kontekstu, većini vage je potrebno povjerenje da će ih sa partnerom povezati ne samo ljubav, već i nešto drugo, na primjer, zajednički dom. Škorpija. Imat ćete vremena da uradite mnogo korisnih stvari ako ne gubite vreme uzalud. Poteškoće mogu nastati, ali uopšte nije neophodno da se sami nosite sa njima jer će u blizini biti ljudi koji su spremni da vas podrže u svemu. Zahvaljujući njihovoj podršci, brzo ćete se nositi sa onim što je ranije izgledalo veoma teško. Morate biti oprezniji kada su u pitanju finansijske stvari. Ovdje možete pokazati neku neozbiljnost, a onda ćete sigurno požaliti. Razmislite dva put pre nego što napravite velike kupovine ako nisu ranije planirane. Posao. Držite svoje poslove pod kontrolom. Ne delegirajte svoja ovlašćenja nikome jer svoj posao radite bolje i bolje od drugih. Ako imate kreativnu profesiju ili je vaša aktivnost povezana sa slobodnim radnim rasporedom, očekujte veliki i javni uspjeh. Zdravlje. Obavezno danas nađite malo vremena da uradite ultrazvučni pregled unutrašnjih organa. Ovo se posebno odnosi na želudac i jetru. Ovi organi su u stanju da u svakom trenutku mogu otkazati. A da se to ne bi dogodilo, bolje je posjetiti doktora danas. A uveče obavezno dogovorite aromaterapiju. Ljubav. Danas okolnosti favorizuju ljubavne planove škorpiona. Zvezde su spremne ne samo da stvore pogodno okruženje za ispunjenje svojih nekadašnjih želja, već i da im daju nove nade u ljubavi. Ne odbijajte sastanak ili nagoveštaj poznanstva. U razdvajanju, važno je da ostanete u kontaktu na daljinu. Strelac. Nemojte započinjati dan važnim stvarima i ozbiljnim razgovorima. Ovo je mnogo bolje vreme za odmor i podmlađivanje. Pronađite zanimljivu i neumornu aktivnost, razgovarajte sa prijateljima, pogledajte dobar film. Sve ovo će vam pomoći da se prilagodite na pozitivan način. Druga polovina dana bit će uspešnija i plodnija, taman je za rešavanje složenih problema. Snaći ćete se sa onim što već dugo nije uspjelo, postići ćete odličan rezultat u slučaju sa kojim niko nije mogao dugo da se nosi. Posao. Početak dana je pogodan za nove izglede, napredovanje u karijeri. Doći će povoljno vreme za one koji rade na daljinu. Nezaposleni strelci imaju sve šanse da nađu posao koji im se sviđa. Zdravlje. Današnji dan je samo stvoren da se malo razmazite. Priuštite sebi opuštajuću masažu ili jednostavno uzmite tretman lepote.
Takav odnos prema sopstvenom telu neće proći nezapaženo. Izgled će se promeniti, a unutrašnje sile će se pojaviti toliko da želite da pomerate planine. Ali u isto vreme izbegavajte emocionalne izlive, nervni sistem je već u velikoj meri oslabljen. Ljubav. Danas se strelci nadaju međusobnom razumevanju sa voljenom osobom na svim nivoima, uključujući i duhovni. Mnogi strelci će ceniti ne samo iste emocije, misli i reakcije, već i slične kućne preferencije, muzičke ukuse, duhovna uverenja, nijanse porekla i vaspitanja. Jarac. Pokušajte da ne podlegnete provokacijama na početku dana. Ovo nije najlakši period, moguća su neočekivana i neprijatna odlaganja, kao i sporovi koji mogu pokvariti raspoloženje. Ali vremenom će se povećati uticaj pozitivnih trendova, bit će više prilika i razloga za radost. Druga polovina dana obećava prijatna iznenađenja, uključujući i one romantične prirode. U životima mnogih jarčeva nešto će se promeniti na bolje. Predstavnici znaka neće propustiti priliku da ostvare ono o čemu su dugo sanjali. Posao. Danas će vam biti potrebna komunikacija, i to bez obzira da li je u timu ili u krugu bliskih ljudi. Za vas će biti važno da vas čuju i razumeju. Tek uveče ćete se malo smiriti i početi da cenite trenutke mira, odričući se mnogih stvari. Imaćete tendenciju da budete nedosledni i upečatljivi. A ako se preopterećujete na poslu, možete potkopati svoje zdravlje. Zdravlje. Danas će najbolji postupci nege biti oni koji će biti povezani sa vodom. Također bi trebalo da obezbedite sebi obilan režim pića danas. Vi to ne primećujete, ali vaše telo već počinje da pati od dehidracije, što potvrđuje i suva koža. I obratite više pažnje na svoju ishranu. Izbegavajte svu slanu hranu. Ljubav. Na današnji dan, jarci mogu intuitivno da osete približavanje nove faze romana. Najosjetljiviji jarčevi uhvatit će promenu naglaska u ponašanju voljene osobe. Nemojte odlagati završni razgovor ako vam ga ponudi, možda će on razjasniti sliku i potvrditi vaše nagađanja. Vodolija. Početak dana je odličan za upoznavanje nekoga na koga biste želeli da ostavite dobar utisak. Ovo neće biti teško učiniti, vaše najbolje osobine i snage neće ostati neprimećene. Ljudi koje sretnete tokom ovog vremena uskoro će postati vaši najbolji prijatelji. Kasnije će doći vreme korisnih dela. Možete učiniti nešto poznato ili preuzeti nešto potpuno novo, u svakom slučaju, brzo ćete postići željeni rezultat. Smele poduhvate pratit će sreća. Posao. Danas ne očekujte idealan razvoj događaja u radnim procesima, dan će imati dvojak karakter. Čak i vaši neočekivani hirovi mogu postati velika prepreka za sprovođenje nekog važnog pitanja. Zbog svog neznanja, rasejanosti i nepažnje, lako možete pogrešiti. Budite oprezni i pokušajte da ne krenete na pogrešan put. Zdravlje. Danas možete sebi priuštiti skoro svaku fizičku aktivnost. I najviše od svega u ovom slučaju, trčanje je pogodno. I danas, zvezde preporučuju posetu oftalmologu, jer zamor očiju signalizira smanjenje vida. Ljubav. Danas zvezde preporučuju vodoliji da u ljubavi zaborave na svoje strateške ciljeve i planove i uživaju u trenutku. U komunikaciji sa voljenom osobom, dodir svetle misterije je dobrodošao. Razgovor će postati zanimljiviji ako savladate umetnost nagoveštaja i suptilno osjetite emocionalne tonove. Ribe. Malo je verovatno da će početak dana proći bez briga i nemira, ali je malo verovatno da će se pojaviti ozbiljni problemi u ovom trenutku. Pre će biti reči samo o manjim nesporazumima i nemilim incidentima koji neće imati ozbiljnije posljedice. Uskoro će se povećati uticaj pozitivnih trendova, primetit ćete promjene na bolje. Druga polovina dana obradovat će vas dobrim vestima i zanimljivim ponudama. Ovo vreme će biti povoljno za komunikaciju. Razgovori sa voljenima i nova poznanstva će dati puno pozitivnih emocija. Posao. Imat ćete previše posla, ali ćete se sigurno snaći, jer shvatate da sve mora da se uradi na vreme. Što više, verujete da prvo treba da se uradi najteži posao. Ovog dana moći ćete da se pokažete kao odlučan i odgovoran radnik, a zahvaljujući svojoj istrajnosti, savladat ćete mnoge prepreke. Zdravlje.
današnji dan je savršen za protezu ili samo posjetu zubaru. Stoga ako uspete da pobegnete, ne propustite ovu priliku. E, danas će se ispostaviti stvari za one koji žele da izvrše promjene u svom izgledu, pa makar one bile i drastične. Svaki eksperiment će biti krunisan uspehom. Ljubav. Na današnji dan ribe suptilno vode ljubavnu prepisku, pokušavajući da budu i predmet simpatije i lični psihoanalitičar za voljenu osobu. Verbalna komunikacija za mnoge ribe će biti manje udobna, možda će često ćutati i udubljivati se u govor sagovornika nego sami govoriti.